Poštovani gledaoci, vi pratite novo izdanje emisije Horizonte događaja, ovo je Srpska priča, ja sam Olivera Manojlović-Štrbac, moj gost je gospodin Ale Kračić, profesor dr. Ale Kračić, pokret srpske sabornosti i povod ovom današnjem snimanju, dakle povod ovoj emisiji jeste svakako konferencija za novinare koja je juče održana u Medija centru pod nazivom Borba za biološko i duhovno očuvanje srpskog naroda. Također negde u podnaslovu je napisano Dan bombardovanja Republike Srpske. Bilo je to 30. augusta 1995. godine, nepunih mesec dana nakon vojne operacije Hrvatske vojske i NATO snaga Oluja, neko se setio tog dana bombardavanja, ne samo ljudi u Republici Srpskoj, nego neko i ovde u Beogradu. Upravo je to pokret srpske sabornosti. Bilo je reči o mnogo tema, bilo je više govornika, o tome nešto više možete da pronađete svakako prosto na stranici Udruženja novinara Srbije, ali budući da je organizator bio upravo pokret srpske sabornosti koji vodi profesor dr. Ale Kračić, on će nam nešto više reći o tome. Alek, hvala što ste sa nama večeras. Možete nešto malo da nam kažete više o ovoj konferenciji za novinare. Zašto sada? Koje su to ključne teme bile dominantne tokom razgovora? I čini mi se da vi niste imali priliku nešto mnogo da kažete od ostalih govornika koji su zaista bili precizni, detaljni, oštri. Možda je ovo trenutak da vi kažete svoje stavove po pitanju gorućih tema. Pa jeste, konferencija za štampu pokreta srpske sabornosti je planirana u avgustu mesecu. Mi smo imali prošlo u februaru, a dogovorili smo se na svakih pola godine da se ipak obratimo javnosti. Sada najznačajniji događaj u avgustu su ili da se bude negde u vreme godišnjice akcije Oluja ili da bude na godišnjicu početka bombardovanja, NATO bombardovanja Republike Srpske. Sad, akciju Oluja Hrvatske vojske i policije, taj jedan genocidni čin, ipak ova vlast obeležava na zadovoljavajući način. Dakle, tu zaista pokret srpske sabornosti, ni ja lično, nemamo nikakve zamerke. Međutim, ono što je stalno nekako marginalizovano, najverovatnije zbog bombardovanja 99. godine Savezne Republike Jugoslavije, je da je 3,5 godine pre tog bombardovanja bilo bombardovanje Republike Srpske. I onda smo se mi dogovorili da i mi ipak našu konferenciju za štampu održimo 30. augusta, to je datum početka bombardovanja Republike Srpske. Inače, vi znate kako je taj avgust 95. godine bio koban za srpski narod, dakle 2. i 3. avgusta 95. godine NATO pakt je bombardovao položaje vojske Republike Srpske Krajine i da nije bilo tog NATO bombardovanja, Knin bi ostao neosvojiv. Dakle, neopravdano se vojsci Republike Srpske Krajine spočitava nekakva neefikasnost i to oni su bili bombardovani od strane NATO pakt, čak i ne samo avionskim naletima, nego su ispaljivane rakete Tomahawk sa nosača koji su bili u Jadranskom moru. Dakle, to je jedan deo te vojno-redarstvene akcije Oluja koji se skriva od javnosti. Dakle, NATO pakt je napravio uvertiru, raščistio teren, razorio položaj vojske Republike Srpske, pa su onda hrvatske jedinice nagrnule. Eto, samo nekih 25 dana posle tog događaja došlo je do bombardovanja položaja vojske Republike Srpske, pod navodnicima položaja vojske Republike Srpske, vi znate da je bombardovana cijela Republika Srpska i to sredstvima nedozvoljenim po Ženevskoj konferenciji, posebno su predeli oko Hadžića i Han Pjeska bombardovani municijom sa osiromašenim uranijom i plutonijumskim penetratorima koja je dovela i do povećanja incidencije malignih bolesti u tom kraju. Mi se sećamo da je pokojni general Zoran Stanković vršio ispitivanje leševa na Bratunačkom groblju srpskih leševa. To su izbeglice iz Hadžića koje su pobegle i koje su se u Bratuncu spašavale, ali su pobegli pod dejstvom bombi sa punjenih osiromašenim uranijumom i sa plutonijumskim penetratorima. I ustanovio je da je
čak 400 ljudi koji su sahranjeni na Bratunačkom groblju umrlo od galopirajućih formi malignih bolesti. Dakle, to je general Zoran Stanković decidno više puta rekao da je definitivno jedino što je bilo moguće da toliko ljudi umre od raka iz Hadžića, tih izbjeglica koji su otišli ka Bratuncu, bilo da je ipak to dejstvo osiromašenog uranijuma i plutonijumskih penetratora. Ja nikad ne zaboravljam da kažem da je ta municija koja je ispaljivana iz aviona A-10, 110 mm imala na sebi plutonijumski penetrator, ali plutonijum sam po sebi mnogo gori od osiromašenog uranijuma. I agenti NATO Saveza ovde po Beogradu kad brane svoju alijansu, oni nikako ne pominju plutonijumske penetratore, nego se samo uvataju za osiromašeni uranijum, a on je najmanje stavka. Tako da, ta spinovanja već u ovoj mojoj 20-godišnjoj borbi sa tim, mogu slobodno da ih nazovem domaćim izdajnicima, su svima već jasna i u mojim knjigama to jasno piše da nije samo reč o osiromašenom uranijumu, čak je naprotiv on najmanje stavka, nego da tu ima još niz drugih elemenata koji su mnogo štetniji po stanje zdravlja lokalnog stanovništva. Eto, uglavnom, to su bili razlozi da se mi dogovorimo da 30. avgusta napravimo konferenciju za štampu i taj termin smo rezervisali mesec dana ranije, ali smo se svakako dogovorili da osim ovog uvodnog dela, što sam ja sada ispričao, koji smo i ja i koleginica Milovanka Jančev, lekar urgentne medicine i Srpskog lekarskog društva, koja je inače bila i direktan učesnik nekih pomoći Republici Srpskoj, ispričali na početku konferencije za štampu, podsjetivši i na pomoć koja je stizala iz Republike Srbije u Republiku Srpsku i pored blokade političke koja je tada vladala od strane Miloševićevog režima, tajnim kanalima, baš i u jednom delu izlaganja ona to ispričala kako je to sve funkcionisalo, ali ipak taj neki humanitarni deo nije niko branio. Jedina stvar koja nije ipak do kraja razjašnjena je bila ta što je ovde bila pripremana jedna komisija koja je trebala da se bavi posledicama bombardovanja nedozvoljenim sredstvima, kao što se kasnije ta ista komisija bavila 99. godine. E, to nije dozvoljeno, iako je tadašnja ministarka Leposava Milićević pripremila, bila jedan tim mojih kolega, nije dozvoljeno da pređu Drinu da se bave time, nego je kasnije vojska to preuzela, zato što je ona ipak imala ekskluzivno pravo i onda je profesor Zoran Stanković uradio već ekspertizu na leševima koje sam opisao. E sad, konferencija za štampu je bila sa nizom problema pratećih u našoj državi. Iz RAS Akademije obratio se akademik Goran Golubović, koji je inače i specijalista neuropsihijatrije i doktor teoloških nauka, i on je autor elaborata RAS Akademije o istopolnim zajednicama i rodnoj ravnopravnosti. Dakle, to je po oceni mnogih najbolji elaborat koji je izašao vezano za tu temu, gde je on precizno i koncizno objasnio šta je to bio homoseksualizam nekad, gde je nestala ta šifra F64 pod kojom se on vodio i šta je sve i u crkvenom smislu, i to ne samo u pravoslavnom i hrišćanskom smislu, ni u stranu islamske zajednice i jevrejske zajednice, ta pojava i zašto dolazi do tolerisanja toga da se ono što je poznato u svetu nauke izvrće. Dakle, elaborat je fantastičan, mi smo na tome insistirali posle izlaganja Boška Obradovića, koji je objasnio sve napore koje je i taj patriotski blok kome pripada Pokret srpske sabornosti i ostali neki politički činioci koji su putem ovih šetnji i krsnih hodova pokušali da urazume i našu vlast i crkveni vrh, da jednostavno utiču na to da se taj Europride otkaže. I onda je kao idealan tok konferencije za štampu bilo da posle tog Boškovog prikaza svih delatnosti kojima smo se mi bavili u međuvremenu kada je u pitanju otkazivanja Europrida, dođe jedno stručno i naučno objašnjenje gde je zapravo problem. Dakle, posle ovog elaborata koji je iznet na konferenciji za štampu, dakle, niko i polupismen ne bi trebao da ima sumnju kako je došlo do toga da mi sad imamo sa tim problem. Dakle, jasno je objašnjeno šta bi trebalo državni organi da rade, čega da se drži crkveni vrh,
i kako u budućnosti da se i građani prema tome odnose. Sledeći deo koji je bio jako zanimljiv ticao se zdravstvene zaštite i organizacije zdravstvenog sektora. Jer vi znate da je u pandemiji mnogo ljudi koji su oboleli od daleko težih bolesti nego što je zarazna bolest, to su pre svega maligne bolesti i kardiovaskularne bolesti, nije imao odgovarajuću zdravstvenu zaštitu. Što je prema nekim normativima i važećem zakonu o zdravstvenoj zaštiti pacijenata sigurno prekršajno delo, ako ne i krivično delo. Dakle, nikako nije smelo da se teški bolesnici stave u zapečak zbog jedne zaraze. To jednostavno ni jedan zdravstveni sistem nema opravdanja za tako nešto. E onda je koleginici Srpskog lekarskog društva, s obzirom da Pokret srpske sabornosti tesno sarađuje ne samo sa RAS akademijom, nego i sa Srpskim lekarskim društvom, kao ekspert za tu oblast, iznela čitav niz zakonskih predloga o zdravstvenoj zaštiti građana Republike Srbije koji nisu usvojeni, iako su traženi pre pandemije. Dakle, niko nije naslučivao da će doći pandemija, nego jednostavno, zbog neke uzročno-posledične veze problema koji su bili u zdravstvenom sektoru, posebno hitnoj zdravstvenoj pomoći, je bilo predlaganje takvih zakonskih mera, da bi upravo u slučaju neke krize moglo da se odreaguje kako treba. I kada je iznala datume, da to datira od 2010. do 2018. godine, ti predlozi, onda se vidi koliko država nije imala sluha za takve predloge i izmene zakona o zdravstvenoj zaštiti u tom smislu. A na jedan mig Svetske zdravstvene organizacije i nosilaca krupnog farmaceutskog kapitala, oktobra 2020. godine menja se zakon o zdravstvenoj zaštiti da bi se upodobio nekakvim epidemiološkim merama koje traži Svetska zdravstvena organizacija. A mi što smo tražili pre toga 10 godina, niko ništa, i onda smo jednostavno morali da izađemo u javnost, da prikažemo šta je sve traženo od zdravstvenih vlasti, a šta nije usvojeno i zašto smo mi koji smo tražili normalne zdravstvene zakone da važu u ovoj zemlji, u stvari na neki način prokuženi od strane kolega iz Ministarstva zdravlja, kao da mi želimo da nešto sami sebe favorizujemo kroz te propise koje tražimo da bi se uredio zdravstveni sistem kako treba, a upravo je reč o tome da iz političkih, društveno-političkih razloga ljudi koji su na vlasti u zdravstvenom sistemu ne smeju te zakone niti da predlože, a kamoli usvoje zbog njihovih relacija koje imaju sa strancima, konkretno Svetskom zdravstvenom organizacijom i farmaceutskim kućama. To je takođe bio jedan vrlo zanimljiv deo konferencije za štampu, gde je na jedan sofisticiran način iznešeno šta je u stvari u zdravstvu glavni problem. U trećem delu bavili smo se prosvetnim sistemom, jer prema sporazumu koji sam ja potpisao sa Patriotskim blokom i Boškom Obradovićem kao liderom Srpskog pokreta Dveri, oni su dužni da kada nešto ja predložim vezano za zdravstvo i prosvetu, takav predlog ide u skupštinsku raspravu ispred Patriotskog bloka. Ovde je konkretno bila reč o bolonjskoj reformi visokoškolskog sistema. Dakle, ona je posle čitave decenije implementacije kod nas doživjela fijasko. I onda je profesorka Danijela Tadić, predsednica Prosvetnog saveta Pokreta srpske sabornosti, iznala nekoliko zanimljivih podataka o državama koje su predložile bolonjsku reformu. Dakle, dala je britanski primer da engleski univerziteti, iako su bili začetnici ideje o bolonjskoj reformi i potpisnici ideje o bolonjskoj reformi još u krajem prošlog veka, dakle reč je o 97. i 8. i 9. godini, oni nikada to nisu implementirali u svom prosvetnom sistemu. A mi smo brže bolje pre 15 godina to sve urušili, ono staro kvalitetno što smo imali, zbog Bolonje. Dakle, nije samo u pitanju Engleska, pitanju su i neki drugi univerziteti, pa čak i sama Bolonja, koji odustaju od tog sistema visokoškolskog obrazovanja, a mi se držimo kao pijani plota onoga što nam je neko sa strane nametnuo. Tu smo dali silna rešenja koliko u okviru bolonjske reforme ima
prostora za manipulaciju, tako da mi upodobimo nama, našem narodu, našoj državi, taj prosvetni sistem, što se niko do sada nije setio niti obratio. Dakle, reč je o tome da čak i u okviru takvog sistema postoji nekoliko mogućnosti koje smo mi naveli kod sistema bodovanja studenata i sličnih aktivnosti, koji apsolutno vraćaju onaj naš stari sistem u pogon, da tako kažem žargonski, što je jako dobro i za studente i za nastavno osoblje. Dakle, jedna sveobuhvatna konferencija za medije koja je nekoliko gorućih problema iznela u javnost. Dakle, ja sam pratio vreme kao praktično moderator i domaćin te konferencije za medije i nisam našao za shodno ni jednog sagovornika da prekinem da bih ja govorio ono što sam planirao. Dakle, nije bilo reč o, ni govora o tome da ću prekinuti, na primer, naše goste iz Republike Srpske, jer je Pokret Srpske sabornosti napravio koaliciju sa Narodnom partijom Republike Srpske i mi ćemo zajedno tamo izaći na izbore. Očekujemo da će naša dva kandidata iz Modrića i iz Vrnika sigurno postati narodni poslanici. Ja sam čak i na Vidovdan išao da držim tribinu u Modriči pred punom salom kad sam to objavio da će Pokret Srpske sabornosti učestvovati. Video sam po raspoloženju građana i burnom aplauzu dugotrajnom da oni jedva čekaju nekog od nas da im se pridružimo, jer osjećaju se pomalo i odbačenim od strane ovog dela srpskog korpusa. I zato je naša koalicija sa Narodnom partijom Republike Srpske jedinstvena, mada moram da napomenem da Pokret Srpske sabornosti ima jako ogranak u Republici Srpskoj, tako da ta koalicija može da se smatra i da je napravljena unutar Republike Srpske, ali vidite, ipak našim partnerima više odgovara kada kažu da ih podržava neko iz Beograda. To smo videli i na ovoj konferenciji za štampu, gde je potpredsednik partije Siniša Nikić, inače direktor bolnice za mentalno zdravlje u Modriči, jednostavno i prosto rekao da je on zahvalan nama što se sećamo i 30. augusta kao početka bombardovanja Republike Srpske, a i dalje svega onoga što mi programski insistiramo kada je u pitanju Republika Srpska, jer u tom delu program Pokreta Srpske sabornosti je praktično identičan kao program Narodne partije Republike Srpske. Naravno, oni su se ograničili isključivo na područje Republike Srpske, a Pokret Srpske sabornosti pokušava da bude aktivan na celoj zemaljskoj kugli gde god žive Srbi, ali u ovom slučaju je sada napravljena koalicija sa Narodnom partijom Republike Srpske, gde očekujemo da će dva naša poslanika, ekonomista Mladen Vuković iz Modriče i dr. Željko Čorović iz Vornika, specijalista ORL, u parlamentu Republike Srpske proneti glas Pokreta Srpske sabornosti, tako da to bude na očuvanje Republike Srpske, jer smatramo da je Republika Srpska ugrožena. U tom smislu ja potpuno razumem naše partnere da oni uvek ipak gledaju sa ove strane Drine kako će im neko pružiti neku pomoć, jer oni osim Srbije i Rusije zaista nemaju neku pomoć u svetu. Republika Srpska je u velikim problemima sa pokušajima prekrajanja Dejtonskog sporazuma i kao najmlađa srpska država zaista onako teži za vitalnim interesima jednog entiteta kao što je Republika Srpska unutar Bosne i Hercegovine, koji su garantovani jednim sporazumom, a upravo pokušavaju da budu minirani od onih koji su taj sporazum potpisali. Jer nisu samo predstavnici Republike Srpske i tadašnje Savezne Republike Jugoslavije to potpisali. Potpisala je i druga strana, dakle i zapadne sile i predstavnici Muslimana i Hrvata, i sada svima njima to ne odgovara, hteli bi to da ponište. Jer tu će Pokret Srpske sabornosti beskrupulozno da pomaže Narodnoj partiji Republike Srpske i ostalim rodoljubivim strujama u Republici Srpskoj da se Dejtonski sporazum očuva. Evo, kada već pričamo o Bosni i Hercegovini ili konkretno o Republici Srpskoj, dva pitanja za vas, Alek. Prvo, kako tumačite odluku visokog predstavnika vezano za izborni zakon i proteste, da kažem, bošnjačkih stranaka,
s jedne strane, i s druge strane Milorad Dodik je najavio da će pokrenuti inicijativu da Republika Srpska i Srbija kreiraju identifikacionu nacionalnu kartu, citiram, za sve naše ljude koji se identifikuju sa Republikom Srpskom na bilo koji način. I sada, molim vas, eto ta dva komentara. Takođe, pitanje koje vam je bilo postavljeno i na konferenciji za novinare, šta će novih 1000 NATO vojnika u Bosni i Hercegovini, koja je njihova uloga pored postojećih, čini mi se, Britanaca? Mnoge stvari u celoj Bosni i Hercegovini su se u poslednjih godinu dana zaoštrile promenom tih međunarodnih kadrova koji tu dolaze. Dakle, sećate se da je prvo Velika Britanija poslala onog Stuarta Pitcha. To je njihov kao neki vojni obaveštajac iskusan koji se bavi Balkanom. Onda je došlo do promene tog visokog komesara. Znači, napravljen je jedan spoj nekih ljudi koji su nešto drugačiji od onog ranijeg međunarodnog rukovodstva koje je to bilo, ali drugačiji u negativnom smislu. Dakle, situacija je došla do usijanja iz jedne relativno mirne situacije. Ne može da se kaže da je situacija u Bosni i Hercegovini pre 2-3 godine bila apsolutno mirna, ali nije bilo ovakvih problema. Dakle, opet dolazimo do toga da kada se to analizira, probleme u stvari izazivaju stranci. Oni su ti koji daju tamo ideju narodu da se sukobljava međusobno. Ovo je sada klasičan primer u prethodne 2 godine kako do toga dolazi. Dakle, već sam spomenuo što se tiče Republike Srpske, miniranje Dejtonskog sporazuma ne dolazi u obzir. I vi imate onda situaciju da jedan entitet insistira na međunarodnom aktu koji su potpisale i države čiji predstavnici se šalju da budu komesari i kao što je Stuart Pitch neki vojni predstavnik Velike Britanije. Dakle, njihove države su potpisnice učestvovali u stvaranju Dejtonskog sporazuma, a sad žele da ga miniraju na štetu Republike Srpske. Prosto bi tu trebao, ja sam to rekao našim partnerima iz Republike Srpske, da se primeni jedan agresivan marketing management sa snimcima nekadašnjih izjava, nekadašnjih funkcionera i Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije i Evropske unije koji su učestvovali u stvaranju Dejtonskog sporazuma, i onda da se kaže, kao što vi tražite od nas da se držimo sporazuma, izvolite vi, držite se sporazuma koje je vaša država potpisala. Ja smatram da je to glavni problem. E sad, postoje još neki sporedni problemi koji prema mom skromnom mišljenju nisu toliko bitni, ali jesu bitni. Dakle, jedan od velikih problema u Bosni i Hercegovini je hrvatski član predsjedništva. Dakle, Komšić, o njemu je reč. Prethodni član predsjedništva koji je predstavljao hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, Dragan Čović, je imao apsolutnu podršku svog hrvatskog naroda. Ovaj novi predstavnik, Komšić, nije izabran glasovima Hrvata, nego muslimanskim glasovima izabran na to mesto. To nije dogovoreno tako po Dejtonskom sporazumu. Naravno, muslimanska strana se poziva na neka demokratska prava da za Komšića može da glasa kogod hoće, ali nije jasno zašto učestvuju muslimani u tom glasanju, kad treba da budu predstavnici sva tri naroda, tri pojedinca koje učestvuju u tom predsjedništvu. Dakle, Dodika kao predstavnika srpskog naroda nije niko osim Srba birao tamo. Isto tako Bakira Izetbegovića birali su isključivo muslimani. Zašto nije sa hrvatskim predstavnikom tako urađeno? O tome je nešto više govorio hrvatski predsjednik Milanović. I to je ozbiljan problem, jer time se narušava onaj balans koji je postojao između ta tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. To je jedna vrsta mahinacije koja je neoprostiva, ali time trebaju da se bave Hrvati. Što se tiče srpske strane, mi to moramo da pominjemo, da ne bi sutra došlo do nekih nejasnoća, jer niko tu sa srpske strane nije napravio nikakvu mahinaciju. Mahinacija je napravljena u tom smislu da je predstavnik jednog naroda koji nije pravilno izabran. Posle toga, to kao da je bila štih proba za izbor komesara. Dakle, visoki komesar mora da bude izabran konsenzusom. U ovom slučaju, za ovog Nemca, su glasali samo zapadni narodi. K
Kina i Rusija nisu odobrile njegov dolazak u Bosnu i Hercegovinu, a to je bilo neophodno po svim normativima koji su do sada važili. Dakle, imali smo posle mini probe, kada je u pitanju hrvatski predstavnik u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, i uspele mini probe, da je biran glasovima drugog naroda, sada i generalno izvođenje predstave kako može da bez glasova nekih članica Saveta bezbednosti bude imenovan visoki komesar u Bosni i Hercegovini. Tu se vidi da zapadne sile, pre svega anglosaksonska obaveštajna zajednica, pokušavaju na silu da izmene pravila u Bosni i Hercegovini. I Republika Srpska oslanjanjem na Srbiju ne može da ostvari svoja prava, jer Srbija je suviše slaba. Dakle, oni jednostavno moraju ili preko Srbije ili direktno da se oslone na Rusiju i zemlje oko Ruske federacije koji će im u ovom slučaju pomoći. Ja zaista ne vidim drugo rešenje osim toga. Evo, možda ovaj komentar za ovih 1000 vojnika, to nam je ostalo. A da, da, pojavio se komentar, vidite, to sam ja čuo na konferenciji za štampu, pa možda neću dobro da interpretiram, ali vidite, 1000 britanskih vojnika je raspoređeno u okviru međunarodnih snaga na teritoriju Bosne i Hercegovine. Ja nisam dobio na konferenciji tačno podatak u kojim su mestima, ne verujem da su da je svih 1000 vojnika u jednom mestu, ali tu se postavlja nekoliko pitanja. Prvo pitanje je zašto baš britanski vojnici i manji kontingent nemačkih vojnika. Zašto neke druge zemlje nisu učestvovali u tome, nego samo Britanci i u manjoj meri Nemci. To je prvo pitanje koje se postavlja. Drugo pitanje je da li za to postoji odluka Saveta bezbednosti ili komande koje je na nekom nivou Ujedinjenih nacija ili su opet zaobiđeni ta tela Ujedinjenih nacija tako da Kina i Rusija ne bi mogle da glasaju. Da vidimo kako je došlo do toga da se poveća taj kontingent i ključno pitanje zbog čega je povećan. Šta se to očekuje pa da je povećan brojno stanje vojnika. Dakle, na konferenciji za medije pitanje je postavio jedan saradnik pokreta Srpske sabornosti koji je inače izbjeglica iz Republike Srpske Krajine. Ovde se bavi ustaškim genocidom nad Srbima i drugim nekim društveno-političkim delatnostima, pa je očigledno preko tih izvora i dobio saznanje o tome i vidim da je potpredsednik Narodne partije gospodin Siniša Nikić odmah, iako je bio začuđen da je to poznata stvar u Republici Srbiji, odgovorio da je informacija poznata i prenešena od strane organa Republike Srpske ruskom ambasadoru u Bosni i Hercegovini. Dakle, vrlo bitno je da se obrati na pravo mesto, jer u ovom slučaju, ako je došlo do povećanja kontingenta zapadnih vojnika, jedina adresa gde možete da se obratite je Ruska federacija, koji će odmah na nekom nivou odgovarajućem telu Ujedinjenih nacija postaviti pitanje ili neku drugu reakciju imati da se razjasni zbog čega je došlo do tog povećanja brojnog stana vojnika na teritoriji Bosne i Hercegovine. Evo, molim vas, moramo da se vratimo na temu Evroprajda. Naravno, pričat ćemo još i o Južnoj Srpskoj pokrajini i o situaciji kad je u pitanju upravo, dakle, ovo što je trebalo na sutrašnji dan da bude, ja da podsjetim publiku, u ovom trenutku je 31. avgust 2022. godine, dakle, sutrašnji dan bi bio dan D, da nije potpisan sporazum između Republike Srbije i zvaničnika iz Prištine. Kako će se razvijati dalje situacija i o tome će biti reči. Međutim, samo kratko Evropride još da se ostanemo. Pre svega održane su litije, odnosno održana je litija 28. avgusta, bili ste prisutni, bili ste sa ljudima koji su, dakle, pridruženi ljudima koji su organizovali ovu litiju, da kažem tako, brojka od oko 50.000 građana koja je zaista značajna brojka se pojavila na litiji i sada naravno koja je poruka i kako je vama delovala litija. Da li ste vi mogli da steknete utisak da je ona bila kontrolisana?
da su neki događaji malo čudno delovali, da u nekom trenutku zastane kolona, pa da se postavi neko iz sporedne ulice na čelo te kolone, kao da kontroliše, da ljudi koji su nosili transparente se uopšte ne vide napred su bili neki drugi ljudi i tako dalje. Da li ste vi mogli takav utisak da steknete kada ste slušali i govor vladike kod samog hrama i tamo nekako kao da je njegovo okruženje bilo kontrolisano? Takav utisak je mogao da stekne onaj koji je mogao da proprati, dakle, šta je tu sve bilo. Da li vi imate neki drugačiji utisak i kakav? Pa vidite, vrlo važno je kada dođe do organizacije takvih građanskih protesta, da se ne ode ka anarhiji, dakle da se ispoštuju neka pravila. Vi ne možete naterati sve arhijereje Srpske pravoslavne crkve da recimo daju blagoslov da to bude litija. Ukoliko nema blagoslov lokalnog arhijereja, to nije litija. To može se nazove građanska šetnja ili krsni hod. Dakle, litija je samo ako ispred naroda ide arhijerej sa svojim sveštenstvom. U ovom slučaju vladika Nikanor je dao blagoslov. Njegova vršačka eparhija se proteže i na teritoriju grada Beograda. Dakle, pančevački rit je ceo pod vršačkom eparhijom. Ako su želeli da se ispoštuju crkveni normativi, onda prava litija sa blagoslovom arhijereja treba da ide zrenjaninskim putem do Pančevačkog mosta. Ne vidim razlog zašto mora stalno ide kroz centar grada. Nekako postaje kao patnja za krugom dvojke tih ljudi koji nisu odatle. To ja sam iz kruga dvojke, pa nema potreba da se šetam stalno po krugu dvojke. A bila bi na teritoriji grada Beograda. Dakle, vrlo je važno postovati neka pravila. Međutim, vidim da organizatori ni ne znaju ta pravila, šta zaista znači litija. Dakle, bila je šansa da se ispoštuju crkvena pravila. Jedan vladika je istupio, čija je eparhija ozbiljan deo Beograda, dakle Pančevački rit ima 150.000 stanovnika, vata, i tu je trebalo sprovesti litiju ako želimo da ispoštujemo crkvena pravila. I nadalje niko ne bi imao nikakve argumente, nikakvo pitanje da poteže. Vi ste imali jako teške reči od strane predsednika Republike o organizatorima. Ali ako se poštuju pravila i ne ide ka anarhiji, on ne bi imao nikakav razlog da se buni protiv bilo čega. Druga stvar koju sam ja predlagao, koja nije usvojena, je da se prestane onda sa nazivom litija, da koriste naziv krsni hod, građanski protest. Jer pazite, Pokret Srpske sabornosti od početka te ideje još pred 2 meseca krenuo u skupljanje potpisa sa prvobitnim organizatorima. Mi smo bili aktivni i van Beograda, i Loznica, i Požarevac, i razna druga mesta gde je bilo skupljanje potpisa, svugde sam bio ili ja lično ili neko iz rukovodstva Pokreta Srpske sabornosti. Tada je i zahvaljujući i mom angažovanju i angažovanju nekih drugih članova Pokreta Srpske sabornosti deo sveštenstva počeo da se priključuje. Pa su ključni neki duhovnici, da ih sad ne imenujem, na moju sugestiju primali tamo ljude da daju potpise svoje i da animiraju i drugi igumane po manastirima da se tome priključi. Tako je to počelo, animiranje tog cijelog procesa. Međutim, onda je došlo do neke ideje protiv koje se ja nisam bunio, da ne bi trebalo ni jedan politički pokret da učestvuju u tome, nego da tu učestvuju nekakva udruženja, građani i lica koja nisu politički angažovana. Čim sam čuo za tu ideju, ja se nisam bunio, ali naravno, posle sam video da tu ima i članova nekih stranaka i pokreta i da to nije bilo baš tako, nego da je postojala neka želja da se istisne iz toga ili Pokret Srpske sabornosti ili ja lično. Naravno, nema govora o tome da bismo mi minirali građanske proteste koji su za odlaganje Europrida. Pokret Srpske sabornosti se u početku odmah izjasnio da želimo od organizatora da nam objasni zbog čega menjate bilo šta u odnosu na prošlu godinu, kada je umeđu vremenu gej zajednica dobila niz podobnosti. Ono što se prošle godine desilo je šetnja od nekoliko sati kroz centar Beograda. I to je nekako demokratsko pravo tih ljudi, niko time nije bio ugrožen, mnogi nisu ni znali kad se to održalo, a umeđu vremenu je ta zajednica dobila niz povoljnosti kroz zakonodavni sistem Republike Srbije, tako da bi trebala ne da širi gej paradu, nego da je smanjuje, jer nema zašto da demonstrira kada je ostvarila neka svoja prava.
A proširivanje na nedelju dana je čist bezobrazluk. Međutim, onda je stigao odgovor da nije reč ni o kakvom bezobrazluku, nego o obavezi Republike Srbije koja je preduzeta 2019. godine, preuzeta od strane tih evropskih organa, gde je došlo do potpisivanja sporazuma između rukovodstva Republike Srbije i organizatora Europrajda, da će se on održati septembra meseca u Beogradu. Dakle, to je opet jedan od onih sporazuma o kojima narod nije obavešten, a vlast bi trebalo da bude glas naroda. Dakle, neverovatno je da poslanici Srpske napredne stranke nisu reagovali protiv toga, ako su o tome bili obavešteni, i pogotovo oni koji su nekada bili pripadnici Srpske radikalne stranke. Dakle, to zaista svako od njih treba momentalno da okači političke kopačke okline. Nema čime više da se bavi. To je tačka na njihove karijere. Dakle, potpisivanje ugovora o Europrajdu sa tim evropskim organima gej lobija 2019. godine je tačka na karijeru svih koji su nekada bili u bilo kakvoj rodoljubivoj partiji. Najverovatnije da se radi o tome da je u tom momentu izgledalo kako će to da ide u beskonačnost taj gej manifestacije i da se pokušaju izvući nekakva novčana sredstva od organizatora Europrajda, međutim i tada koji je imao iole mozga je morao da pretpostavi da narod u Srbiji nikako neće biti za to. Dakle, suština celog problema je nekretanje u narodu i jedna nadmenost u donošenju odluka gde se smatra da će narod da podlegne pod svakakav pritisak i da je najvažnije da se ima ta parlamentarna većina, a ostalo sve može da se sređuje ili putem mita ili putem nekih drugih mahinacija kao što se recimo sređuju politički glasovi. Ovo je daleko ozbiljnija tema od svega toga i od svih tih mahinacija kojim se bave i ova i prethodna vlast, i narod je pokazao jednu ozbiljnost izlaskom na ulice i crkveni, deo crkvenog rukovodstva, dakle četiri vladike koje su se okrenule potpuno svom narodu, nemaju ni jedan stepen političkog mešanja u to sve, već isključivo duhovnog, kao arhijereji i pastiri ovog naroda koji žele biološki opstanak svom narodu. Upravo je sa druge strane politizacija svega. Pa sam ja nekoliko puta pitao zašto se recimo Europride za ovu godinu nije organizovao u nekoj katoličkoj sredini, dakle recimo u Varšavi. Poljska je najuređenija slovenska zemlja, ali vidite, u katoličkoj sredini to ne može da se organizuje. Zašto se nije u Sarajevo organizovao, eto, Evropski centar islamske zajednice? Vidite, islamska zajednica ne dozvoljava na njenom terenu da bude organizovan Europride. O tome niko ne priča iz naše vlasti. Dakle, to su neke činjenice iz religijskog sveta koji se krije. Da su crkvene zajednice, katolička i muslimanska, daleko militantnije kada je u pitanju ovo Europride, da oni jednostavno na svom terenu ne dozvoljavaju implementaciju takvih sporazumima, to jest njihovim političarima ne pada na pamet da tako nešto potpišu kao što je naša vlast potpisala 2019. godine. Ja u budućnosti smatram da će Europride nekom obligažiti, ali da nema govora o tome da će biti onako kako je planirano, posebno nema govora o tome da će oni ulaziti u vrtiće, škole, crkvene objekte, od toga nema ništa. To se sigurno neće desiti jer čak ni ova vlast nije toliko neozbiljna da izaziva sukobe sa građanima na taj način. A da li će to biti kao prošle godine, ne znam. Što se tiče pokreta Srpske sabornosti, mi eto, predlažemo da se to vrati na ono kako je bilo prošle godine, ne vidimo tu neki problem, međutim ne bunimo se i protiv predloga nekih drugih političkih struja, kao što su recimo Dveri Boška Obradovića, koji smatraju da nema nikakvog Europrajda. Dakle, podržavamo i tu ideju, ali smatramo da u ovo vreme jako škakljive situacije i jednog nezgodnog momenta za Republiku Srbiju,
nije na odmet razmisliti o tome da eto bude sve na nivou prošle godine, kad zaista je sve prošlo u nekoliko sati, više o tome niko nije pričao godinu dana, dok nije došlo do teme Europrajda potpisanog iz 2019. godine. Eto, to je nekako rešenje koje Pokret srpske sabornosti vidi i čemu težimo, ali napominjem da je u našem početnom programu bila reč o tome, kada je uopšte gej parada u pitanju, da s obzirom kako je državni sistem Republike Srbije više stotina zakona i propisa preveo i prepisao, posebno sa engleskog jezika, ali i uopšte iz te zapadne zajednice, da se samo jedan zakon prepiše iz Ruske Federacije, a to je zakon o zabrani gej parade na 99 godina. Dakle, to je u našem prvobitnom programu, kad se osnivao Pokret, napisano. I to i dan danas stoji na lecima koje mi delimo ispred Pokreta srpske sabornosti. Dakle, mi od svog programa ne odustajemo, ali kad je već došlo do ovog usijanja, gledamo da ne dođe do sukoba na ulicama, pa i eto malo da spustimo loptu, šta fali da bude kao prošle godine. Za nekoliko sati se sve završi, izađe, prošetaju podovaju balona i svi to zaborave već u 8 uveče. Dakle, gledamo, ajde da budemo ozbiljniji, da svakom izađemo u susret, ali nemamo ništa protiv ni tih ideja da se to zabrani na onaj način kako je predvideo taj propis Ruske Federacije. Negde je u navodima organizatora stajalo i nekoliko članova ustava koji se krše organizovanjem Europrajda na ovaj način. Međutim, ono što je takođe jedna od vesti jeste, evo konkretno kada kažete, Rimokatolička crkva i islamska organizacija, islamska verska organizacija su dosta rigorozne po pitanju ovakvih parada. Vest iz Hrvatske, riječki sveštenik odbio da krsti dete začeto veštačkom oplodnjom ženskog homoseksualnog para. Evo, recimo, ovo je vest iz jedne od rimokatoličkih zemalja iz Hrvatske. Negde se šuškalo da ukoliko dođe do eskalacije, dakle putem litija ili protesta šireg obima, da bi moglo da se prebaci u neku od susednih zemalja. Šuškalo se da bi to mogao da bude i Zagreb, ali evo ovakva vest stiže. Šta vi kažete na to? Dakle, negde je takođe pitanje, kako komentarišete, malo pre ste pomenuli Boška Obradovića, koji kaže da u slučaju da Ministarstvo unutrašnjih poslova ne zabrani održavanje Europrajda, 17. septembra će u porodičnoj šetnji učestvovati 100.000 ljudi. I ovo, recimo, to je Boškovo gledište kako bi to trebalo da bude, a činjenica jeste da je, čini mi se, 30. Da li beše 30. ili 29. dakle pre 2-3 dana predsednik rekao da Europride će biti otkazan. To ne znači da će biti zabranjen. Pa ne, da će biti otkazan, to je ono što je jako zanimljivo. Vidite, predsednik Republike je odlučio da opet novi mandat da Ani Brnabić, koja je pripadnik te gej populacije, i praktično je njoj dao odrešene ruke da reši taj problem. E sad, ustupak može da ide tako da, eto, ja sam jednoj gej premijerki dao novi mandat, ali onda oslobodite me tog balasta Europrajda. Možda je takva neka kombinacija u pitanju. Kao kompromis. Mislim, to ja maštam. Ne znam da li su te igre uključene u to. Očigledno da je on želao kontinuitet neke vlade, jer to što će promeni par ministara suštinski ne znači ništa. To su opet sve poslušni igrači. Ovde je samo reč o tome da li je Ana Brnabić sposobna i da li ima dovoljno uticaja u tom evropskom gej lobiju da, recimo, odloži Pride na primer decembar. Jer ako odloži do decembar, nema ništa od šetnje golih ljudi po ulici. Mislim, to stvarno je bilo u zimskom periodu onako pravo čudo. Da li se ide na to ili na nešto slično, ja sad ne znam, ali u svakom slučaju mnogo je tu kalkulacija. Tu već jednom treba konačno da se izjasni državni i crkveni vrh, kao što su se izjasnili u nekim nama bratskim i prijateljskim zemljama, na primjer u Belorusiji. Dakle, uvek je bolje dati primjer Belorusije, koja nam je bliska i po genetskom kodu, po bratskoj liniji, po
veličini stanovništva, nego sa velikih sila kao što su Rusija i Amerika. Ja uvek težim ka tome da se da primer neke nezavisne suverene države koja nama bliža po svojim karakteristikama. Dakle, tamo nema govora o tome da to ikada može da bude organizovano. I vidite, pokret srpske sabornosti baštini takve vrednosti. Ali pošto mi već 10 godina organizujemo taj gay pride i postoji mogućnost velikih sukoba, onda sam ja zbog toga rekao da ako već ne može ništa drugo da se uradi, ajde bar neka bude kao prošle godine. Ja sam vam dao primere dva velika grada iz katoličke i islamske zajednice. Dakle, prvi je Varšava, dakle, slovenska zemlja koja je katolička, drugi je Sarajevo, slovenska zemlja koja je muslimanska. Kod njih jednostavno taj lobi nema nikakvu prođu zbog jačine njihove crkve. Dakle, suština prema mom skromnom mišljenju je ta, da zbog jačine crkvenih zajednica, a vi ste imali skoro primer našeg bivšeg ambasadora u Švajcarskoj, Dragana Maršićan, ili bivšeg predsjednika opštine Vračar, koji je rekao zašto ne organizujete Euro Pride u Novom Pazaru. Dakle, on je imao sličnu ideju kao ja, da u Novom Pazaru, u muslimanskoj sredini, jednostavno tako nešto ne može da se zapati. I verujte mi, u pravu je. Dakle, zaista, tamo ne bi moglo da se organizuje jedna takva manifestacija. Onda mi trebamo da se zapitamo šta smo mi sve sebi dozvolili, da li su ti ljudi koji potpisuju te akte i rukovode nama zaista za te funkcije. Jer to je ono što sam ja rekao, neko je smatrao 2019. ovi će i dalje da se pitaju, bolje mi to da potpišemo, jer od toga da bude neka druga atmosfera u svetu nema ništa. Pa sa početkom rata u Ukrajini vidite da se okrenula i situacija u suprotnom smeru kada je u pitanju i ta gej zajednica. Dakle, razni su tu posredna delovanja nastala zbog tog sukoba koji je tamo započet vojnim putem. E sad, u nekoj budućnosti ja mislim da bi bilo dobro da se mi lagano oslobodimo tog balasta, ne treba tu ništa prelamati preko kolena jer situacija je jako krhka, a pogotovo anglosaksonska obaveštajna zajednica insistira stalno na nekim sukobima po Beogradu, uličnim tučama, krvavim obračunima. Za njih je to poslastica nekako, im je Beograd tu poslednjih 100 godina jedan onako pravi teren da zapodenu kavgu i tu treba biti vrlo oprezan. Nadam se da će naše državno rukovodstvo imati pre svega svesti, a onda i snage da sprovede neku mirnodopsku politiku kako ne bi došlo do ozbiljnih sukoba, jer vidi se da rukovodstvo nije do Europrajda. Dakle, tu ne možemo da se lažemo, ali je njihova odgovornost to što su potpisali 2019. godine. Pazite, to nije jedini ugovor koji je potpisan onako protiv interesa naroda i država, da se objašnjava narodu kako je to tako moralo. Sećate se Marakeškog sporazuma i sa migrantima. Dakle, isto je tajno potpisano od strane bivšeg jednog ministra koji je sad nestao nigde, a tamo smo dali kancelariju u pošti da sedi kao direktor, a on je potpisao ključni sporazum koji je sakriven od očiju naroda, gde migranti imaju neka prava na koja, o kojima narod nije obavešten. Pa se sećate da je narodni otpor i kroz narodne patrole i kroz duge neke vidove otpora morao da bude formiran, jer milicija jednostavno nije smela da reaguje kad su migranti u pitanju. Dakle, to je još jedan primer tih međunarodnih sporazuma koji se od strane vlasti potpisuju, a da su na štetu narodne države pod parolom da jednostavno rukovodstvo to mora da potpiše. A onda mi treba da se zapitamo da li to rukovodstvo vrši svoje funkcije kako treba ili je možda reč o ucenjenim političarima koje po principu ucene Zapad natera na potpisivanje određenog akta. I jedno i drugo je loša varijanta i za narod i za državu i u budućnosti bi i srpski narod i za Republika Srbija trebali da se oslobode takvog balasta. Evo, da, još jedna od napomena u ovom svemu jeste, dakle, veoma precizno je rečeno, u slučaju da MUP ne zabrani održavanje Europrajda, na ulici će biti 100.000 ljudi.
Možete ti sada rekli, dakle, ta opasnost da organizatori Europrajda ne odustanu, kao što ste i rekli, dakle, bez obzira na otkazivanje, oni će se pojaviti, oni će održati ono što je dogovoreno, što je planirano i tako dalje. S druge strane, tog istog datuma, 17. će izaći već koliko desetina hiljada ljudi koji se bore za tradicionalne, duhovne i tako dalje porodične vrednosti i moglo bi da dođe do određene konfliktne situacije. Međutim, negde se sve to poklapa sa najavom da će u Skupštini Srbije, ovako i kakva jeste danas i kako god da izgleda, ali uglavnom sa nekakvom nazoviranom težom snaga, prvi put posle dugo vremena biti održana sednica u Južnoj Srpskoj pokrajini o Kosovu i Metohiji. Dakle, konačno da se dočeka tako nešto. Mi imamo Skupštinu i dok jedni tvrde da druga strana nije uzela terapiju, ova druga strana tvrdi da su se prvi predozirali, citiram, organskim paradajzom sa Jovanjice, imamo novu staru premijerku, kao što ste već rekli, i konačno, kažem, opet sredinom septembra najavljenu tu sednicu o Južnoj Srpskoj pokrajini. Sve se to poklapa i mi živimo kao nekakav paralelni svet, dakle, paralelne događaje, mi uopšte ne stignemo da percipiramo jedan događaj i već se drugi nižu. Kako vama to sad sve deluje? Kakav nas to septembar očekuje? A pritom i pandemija kao najava u širenju, jel da? Da, zaista, vi se sjajno bavite istraživačkim novinarstvom, napravite pitanje gde se vidi da podrobno analizirate celu situaciju i jako sam zadovoljan kad vi vodite intervju sa mnom, jer jednom kad smo pričali ste rekli ja dam pola odgovora, nije reč o tome nego ozbiljno pristupate problemu i onda prosto imam inspiraciju da vam odgovaram. Evo vidite, što se tiče ovog prvog dela pitanja, kada je došlo recimo do popularizacije te gej zajednice i do rasprave o tome da li treba da im se dovode u pitanje njihova prava u smislu ostvarivanja zakonskih prava na zakon o rodnoj ravnopravnosti istopolnim zajednicama, onda sam ja rekao, to je manjinska zajednica u Republici Srbiji, oni moraju nešto veliko da urade za svoj narod da bi im se omogućilo da kao manjinska zajednica nešto nameću. Moraju preko svog gej lobija koji je najjači u Briselu da omoguće status Kosovo i Metohije da bude manja od nezavisnosti, više od autonomije, to je ono što treba Republici Srbiji, i da naplate 105 milijardi ratne štete od NATO bombardovanja 99. godine. Eto, to su dva zadatka za gej zajednicu, to sam rekao onog momenta kad je Ana Brnabić postala premijer, dakle reč je o 2017. pre 5 godina i nešto više, leto 2017. je bilo, kada sam u redu, neka bude takva odluka, ali ima dva ključna, nijedan od tih zadataka nije urađen. Dakle, posle su dolazile razne delegacije na čijem čelu su bili predstavnici tog gej lobija, niko to nije pomenuo. Ja sam uspeo nekim ličnim vezama da ta dva predloga dođu tamo kod nekih iz američke delegacije, međutim ljudi su se zgranuli da njih to niko ne pita iz srpske vlasti, pogotovo gej lobija. Dakle, oni sve džabe dobijaju u Republici Srbiji, a dve ključne teme, odštetu od NATO bombardovanja i status Kosova i Metohije, ni ne pominju. Kako onda mislite da se narod ne buni protiv? Da ste bar nešto uradili dobro za svoj narod i svoju državu, pošto oni tvrde da su Srbi. Pa ajde i da prihvatimo raspravu o nečemu. Ovako, narod u Srbiji će biti izuzetno protiv te zajednice, jer nikad ništa nije doprinela. Što se tiče statusa Kosova i Metohije, ja sam već rekao u nekim emisijama da ja sumnjam na jedan diplomatski manevar koji rade pre svega anglosaksonska obaveštajna zajednica to radi, ne mogu da kažem samo engleska jer vidim da je Amerika uplela svoje političare u to nešto slično po onom principu kao što su slali Richarda Holbrooka nekad. Mislim da će pokušati da se Kosovo i Metohija kao Crna Gora uvede u NATO savez, jer oni praktično jesu već NATO baza, a preostali deo Republike Srbije da se uvede u Evropsku uniju. Da će to biti taj diplomatski manevar kojim oni teže i tu je sad sve do naroda. Naše rukovodstvo bi odmah potpisalo to, jer to znači momentalni prestanak problema sa Kosovom i Metohijom, kada vam je teritorija jedne države podeljena tako da je 17% u NATO savezu, a ostali
procenat, 83% nije u NATO savezu, a 83% u Europskoj uniji, a 17% nije u Europskoj uniji, jer Kosovo i Metohija nema nikakve uslove za ulazak u Europsku uniju, onda se to zna da je to jedna nepregledna ovako zona za šverc i mahinacije i sve gde, u čemu su ogrezla razna rukovodstva na Balkanu, i tu vam je taj sistem otvorenog Balkana koji se priprema, jedan ovako samo paravan koji će biti iza tih manifestacija u smislu sive ekonomije, šverca i ostalih delatnosti, i to će svima odgovarati. Dakle, i onima koji to rešenje nametnu. Jedini problem je što nešto tako do sad na svetu nije postojalo, ali vi imate razne krize koje su rešene takvim diplomatskim eksperimentima, od kiparske podele pa na ovamo. Tako da je sasvim moguće da će to biti konačan predlog koji će naša vlast morati da prihvati. Naravno, to ne znači priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije, a istovremeno ne znači ni zaista pravu državu Kosovo kako Albanci sa Kosova i Metohije očekuju, jer oni onda postaju vojni protektorat pod kapom NATO-a, što u stvari suštinski oni i jesu. I u toj nekoj atmosferi tu nema nikakvih međudržavnih sporazuma. To je nešto jako blisko onom predlogu Trumpa i onom Vašingtonskog sporazumu koji su oni pisali, gde se vidi da ako ekonomija funkcioniše na teritoriji jednog entiteta, onda se vidi da je to jedna država. Dakle, tu je bila nameštena situacija tako da ne mora da se prizna nezavisnost Kosova i Metohije, da može tako da se ponaša onako kako želi i data mogućnost svim političarima, i Isi Mustaf i Vučiću sa druge strane, da u svojim nacionalnim zajednicama prikažu taj sporazum kao pobedu. Dakle, to je ta Trumpova administracija imala toliko sluha da uradi. Ova administracija Demokratske stranke američke je malo rigidnija, više su okrenuti Albancima i s njima je teže da se tako nešto uradi, ali eto, na našu sreću se javio Richard Grenell, predstavnik republikanaca, koji je odmah dao nadu da će, ukoliko u novembru mesecu dođe do nekih promena u smislu toga da kongresom zavladaju potpuno republikanci i delegacija, biti poslata drugačijem obliku za pregovaranje između Prištine i Beograda, i da tu može doći opet do nekih rešenja koje su bliskije na pola puta, dakle nisu na prištinskoj strani, nego da budu neutralne. U svakom slučaju, mislim da nije vreme ni za kakva potpisivanja, da se treba što više baviti odugovlačenjem dok se ne reši ukrajinski konflikt, i da se jednostavno slepo srede preporuke ruske diplomatije. Jer vidite, našeg ministra inostranih poslova bi trebalo da bude sramota da je agresivniji po pitanju Kosova i Metohije Lavrov od njega. Dakle, Lavrov nema sumnje da je Kosovo i Metohija deo Srbije i da mora da se ispoštuje rezolucija 1244. Mi ne možemo to da čujemo od naših ministra. Onda treba onome ko je hrabri prepustiti ministarstvo inostranih poslova. Dakle, vidi se da su Rusi nekako zauzeli čvrst stav kada je u pitanju Kosova i Metohije, toga se treba držati. Oni to naravno ne rade samo zbog nas, nego i zbog sebe i svojih potreba u Savetu bezbednosti, i imamo jedan ključni moment kada je u pitanju Narodna republika Kina, a to je da je u toku agresije 1999. godine, kojom je i odvojeno Kosovo i Metohije od Srbije, bombardovana kineska ambasada, što oni nikako ne mogu da zaborave, to je jedinstven slučaj u novijoj diplomatiji, gde jednostavno Kina će uvek pre izaći u susret nama, i zbog toga, a i zbog nekih trenutno relacija u svetu, kao što su tajvanska kriza i neke druge, gde jednostavno nije moment za potpisivanje onoga što nudi Zapad. E sada, da mi imamo političare koji nisu pod ucenom, mi bismo mogli da iniciramo mirovnu konferenciju, na primer, u Minsku, kao što je recimo pokušao Putin da organizuje pre rata u Ukrajini jednu mirovnu konferenciju u Minsku, gde su i postignuti neki sporazum i potpisao Zelenski, pa je kasnije morao da povuče svoj potpis pod pritiskom Zapada. Čak i da se to desi, u našem slučaju, ipak je bolje imati neki akt, jer kada se sve razjasni ovo u Ukrajini ko je šta uradio, ostaće taj dokument što je nekada potpisano u Minsku, gde će jednostavno
Ruska federacija moći da ima materijalni dokaz da oni nisu želeli u stvari da uđu u rat i da nije ni ukrajinska strana žela, nego je naterana od strane Zapada. Eto, tako nešto bi moglo sada da se uradi kada je u pitanju Kosovo i Metohije, jer se vidi da je pregovarački proces koji vode Evropska unija i Sjedinjene Američke Države u stvari propao. Jer pazite, tamo na terenu i dalje je prisustvo engleskih vojnika. Sad smo pričali da su u Bosni i Hercegovini, ali ih ima i na Kosovo i Metohiji. Ako je misija Euleksa glavna na Kosovo i Metohiji, a Velika Britanija je izašla iz Evropske unije, šta će njeni vojnici na Kosovo? Ako se odustalo od misije Euleksa, pa se vratilo na polje UMNIKA u Ujedinjenih nacija, a gde su vam onda ruski i kineski vojnici, zašto samo engleski i američki vojnici? E, to su neka pitanja koje, recimo, naša diplomatija nema snage, nema hrabrosti da pita. A oni su podobavezni, jer podobavezno da se postavi tako pitanje, zato što vi imate u diplomatiji razne načine kojim ćete tonom nešto da pitate. Može i snishodljivo, nije problem, ali mora pitanje da se postavi. Ovo što sam ja sad ispričao u ovoj emisiji, niko ne postavlja 23 godine. Ali zato svi čuju Kristofera Hila, koji, dakle, palisavim rečima objašnjava projekat Otvorenog Balkana kao efikasno sredstvo da zemlje regiona koriste granice u cilju zbližavanja, a ne podela. A kakve granice kada mi praktično na terenu, ne postoji granica Albanije i Kosova? To je odlukom albanskih vlasti praktično povučeno, to je slobodna zona. I niko ne reaguje u Evropskoj uniji na sve to. Da li je Otvoreni Balkan priprema za taj projekat Zapadni Balkan? Neka nova Jugoslavija. Pričalo se o tome i godinama unazad. Nekako se iz projekta u projekat da sve više približavamo tome. Onako tiho, iz tiha, diplomatskim nekakvim tim sredstvima, mi ulazimo u tu priču i sve više se približavamo jedni drugima, premda to pojedinačno nacije ne žele, nakon onog jednog strašnog čina razdvajanja, krvavog, da kažem. Pa, vidite, ta ideja Otvorenog Balkana, prema tim svojim nekim osnovnim karakteristikama, ona nije loša za narod, ona je dobra za narod koji živi na Balkanu, ali nama, kao srpskom narodu, najviše odgovara ideja otvorenih država Republike Srpske, Crne Gore i Srbije. Vi u startu niste imali mogućnost, recimo, da uključite u potpunosti Crnu Goru u to, na primjer. Ona je već u NATO paktu i njen predstavnik na početku te ideje otvoreno Balkanu uopšte nije prisustovao sastancima, a onda je kasnije Dritan Abazović, kada je postao premijer, dolazio da prisustuje sastancima, ali ulozi nekako posmatrača. A s druge strane, njegovi su naradnici u Albaniji i sa Kosova i Metohije imaju različite stavove o tome. Edi Rama i rukovodstvo Albanije apsolutno prihvata ideje Otvorenog Balkana i pristupa tome i organizuje sastanke, a Kurti neće za to ni da čuje, jer onda znači da nema granice između Kosova i Srbije. Dakle, rekao sam vam sada tri različita stava u okviru albanskog naroda koje niko ne može da pomiri. I onda se postavlja pitanje da li je to anglosaksonska obaveštajna zajednica namerno tako uradila unutar tog naroda ili jednostavno ne može da ih kontroliše. Ja bih rekao da je to tako namerno urađeno. Zato da bi ta ideja propala. Zašto to ne odgovara Zapadu, ja sad tačno ne mogu da procenim, ali je suština da oni jednostavno igraju stalno na tim podelama koje su nastale ovde posle rasturanja jugoslovenske zajednice i da jednostavno ostavljaju krizu, krizno žarište, ostavljaju za neku drugu priliku kada će im to zatrebati. U ovom slučaju, ukoliko Rusija odnese vojnu pobedu u Ukrajini, oni će se odmah momentalno preseliti na neki drugi teren da prikriju ono što se desilo u Ukrajini i da otvore novo žarište. Da li će to biti Kosovo i Metohija, Bosna i Hercegovina, Tajvan, Koreja, to sad niko ne zna, to zavisi od trenutne situacije na tim žarištima koje su oni ostavili.
Mi treba da se nadamo da to neće biti ovde kod nas. Ali sama priprema Zapadnog Balkana od strane Evropske unije je zaista smešna. Funkcioneri Evropske unije su potpuno razvlašćeni. U svim tim predlozima, pregovorima na kraju se prihvataju predlozi onog američkog funkcionera koji je bio pristojno pregovor, prethodno je bio Grenal, sad je to Escobar. Dakle, uvek na kraju bude kako je taj pregovarač iz Sjedinjenih Američkih Država predlog koji je on dao. Tu je naravno uvek njihova saradnja sa britanskom obaveštajnom zajednicom prisutna i uvek ta anglosaksonska obaveštajna zajednica da konačan predlog koji svi moraju da prihvate. Dakle, Lajčak je tu kao ikebana, verujte mi. Dakle, jednostavno, Evropska unija toliko nema nikakvu mogućnost bilo kakvog uticaja da je to zaista onako začuđujuće. U poslednje vreme je tako. Ako se sećate, pre nekih 7-8 godina, dok je recimo Velika Britanija imala svoje pregovarače, uticaj Catherine Ashton je bio stravičan. Dakle, kada je ona bila na mestu tog funkcionera Evropske unije, njen uticaj, njena mogućnost i ucene političara i pokazivanja nekih dokumenata o njihovoj prošlosti i političkoj karijeri je bilo takav da jednostavno protiv nje niko nije mogao ništa da uradi. Bilo je opet na kraju kako je ona rekla. Ali izlaskom Velike Britanije iz Evropske unije, anglosaksonska zajednica se samostalno organizovana i trenutno funkcioneri Evropske unije imaju toliko problema unutar same unije da jednostavno je ovo za njih periferna stvar. Niko od njih ne želi Zapadni Balkan u Evropskoj uniji, oni se i zbog Hrvatske kaju, a kamo li još da primaju nove, i to vam je predsednik Macron u nekoliko navrata nije mogao otvorenije da kaže. Dakle, u tom diplomatskom govoru on kaže da je protiv proširenja Evropske unije, a to vam je u našem ovako prostom žargonu, mi vas nećemo, džabe se kandidujete. Dakle, suština je da bi otvoreni Balkan zaista mogao da pomogne boljoj trgovini između naroda Zapadnog Balkana i da ja generalno nisam bio protiv te ideje, ali da ne može da postoji otvoreni Balkan, a da su zatvorene granice među Srbima. Dakle, Pokret srpske sabornosti za otvorene granice među Srbima. Pa ako je otvoreno i prema još nekom narodu, u redu, nema nikakvih problema. Ali da je osnovno da budu otvorene granice između Republike Srpske, Srbije i Crne Gore. To je, što se tiče Pokreta srpske sabornosti, prihvatljiv otvoreni Balkan. U tom smislu mogla bi lako da se protivi Hrvatska, jer ona ne želi da i ne može, kao članica Evropske unije, da otvori granice prema, recimo, Bosni i Hercegovini, a važno je da taj hrvatski element u Bosni i Hercegovini ne bude zapostavljen u celoj toj igri otvorenih granica. Prema tome, čini se da će možda oni najveće nezadovoljstvo i nekako odbijanje takvog nekakvog principa otvorenih granica imati. S druge strane, naravno, bošnjački element ne treba zaboraviti, čvrsta unitarna centralizowana zemlja koja je negde u osnovima takve nekakve projekta islamske džamahirije na Balkanu, tako da vidjet ćemo šta će biti sa Republikom Srpskom. Ovo je mali komentar na ovo što ste vi rekli. Ja vas molim još da progovorimo malo o konkretno COVID-u, odnosno epidemiji, pandemiji, kako god. Kao lekar, ono što mi čujemo na vestima kao građani jeste da je svaki drugi građanin pozitivan i tako dalje, pominju se majmunske boginje. Takođe je bilo dosta, je internetom kružila vest da je ona naročito majmunske boginje kao bolest, da je prisutna među upravo tom LGBT populacijom, homoseksualcima negde najviše, da je, i da ga oni najlakše prenose. Mi opet imamo tu priču da bi 17. septembra, tačnije u ciklusu nedelju dana, kroz Beograd moglo da prođe na desetine hiljada upravo gostiju iz Evrope i širom sveta koji bi se prosto mogli naći tu i širi, da se raširi ta epidemija. Šta vi kažete, kako je stanje u ovom trenutku kada je u pitanju epidemija i da li i tu se krije nekakva opasnost? Možda naša vlast treba pre svega da uzme i ove faktore u obzir. Faktor rizika.
nešto malo sam slabio ovaj deo, vi ste tu dali sami odgovor na to pitanje. Ja mislim da, pazite, najvažnije je u stvari kako mi da se orijentišemo sada u nekoj bliskoj budućnosti. Kako u stvari mi da, jer mnoge su zemlje u jednoj onako bezizlaznoj situaciji. Ja uvek kada pričamo tako o tim stvarima, pa šta se negde desilo, a šta nas može da čeka, ja uvek dam na primer Libije. Uvek dajem kao jedan od glavnih primera, jer Libija je bila zemlja gde su pogotovo moje kolege lekari odlazili da rade, dakle dobijali su veće plate nego u tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslavije i kasnije Republici Srbije, pa sam čak i ja trebao da idem pre onoga što se desila, ona intervencija zapadnih sila u Libiji, a vidite kakva je sad situacija u toj zemlji od najrazvijenije afričke države. Napravljen je potpuno jedan onako ruševina. I to praktično zbog istupanja njihovog lidera, pravednog istupanja, Muamera el-Gadafija u Ujedinjenim nacijama, u Arapskoj ligi i nekim drugim međunarodnim organizacijama, gde je on u stvari otvorio oči cijelom svetu šta ta zapadna zajednica radi i čime se ona bavi. Dakle, on je podrobno objašnjavao na Arapskoj ligi slučaj Sadama Huseina, gde nije propustio ni onaj period kad je Sadam Husein sarađivao recimo sa američkom službom CIO i kada je za njihove interese ušao u rat sa Iranom, dakle, pa po njihovom odobrenju izvršio agresiju na Kuvajt. Dakle, sve to Gadafi u tim svojim govorima obuhvatio, a samo sa jednim ciljem, da se čitav arapski svet uzme u pamet s kim će da sarađuje. I okretao ga je lagano ka Ruskoj federaciji. Međutim, vi znate sve kako se to desilo, dakle onog momenta kada je bio suviše opasan sa tim svojim idejama, NATO savez, praktično svi su se tu udružili protiv njega, izvršio intervenciju i njegovo pogubljenje. Isto je urađeno prethodno 10 godina pre toga sa Sadamom Huseinom u Iraku. Dakle, suština je u tome da jednostavno male zemlje koje se ne zaštite dovoljno dobro, njima onda niko ne može da pomogne. Vidite sada kako je izbio sukob na samom pragu, to je kućni prag Ruske federacije, gde oni jednostavno nisu imali izbora osim da moraju da uđu u rat sa NATO savezom, jer u Ukrajini nije nikakav rat između Ukrajine i Rusije, nego rat između NATO saveza i Ruske federacije. Tu se ispituju oružja, koliko ko ima dobro oružje i svašta tu se radi na tom ratištu. Ali od tog ratnog sukoba zavisi niz događaja i zakulisno dolazi do velikih promena u svim državnim i društvenim sistemima, pa i ovo sada što ste vi napomenuli. Mislim da tu leži suština problema šta će u budućnosti da se desi i kako mi treba da se orijentišemo. Igra na dve stolice zapravo to i nije bila. Dakle, državno rukovodstvo Republike Srbije od 5. oktobra 2000. godine i do dan danas i dalje sedi isključivo na zapadnoj stolici. Dakle, nema tu sumnje da je reč o tome, vi za to imate niz parametara. Osjeća se lagodno prema Ruskoj federaciji, zato što oni neće nikada preduzeti nikakve ozbiljne mere protiv rukovodstva Republike Srbije, kogo to bio, da li je Demokratska stranka, da li je Napredna stranka, nego nastupaju prijateljski i oni se osjećaju ušuškano i bezbedno kada je u pitanju Ruska federacija, da sa te strane neće imati nikakve problema, a ovih sa zapada se plaše, jer su nas i već bombardovali tu i razni agresivni činovi, obaveštajni i drugi su urađeni na terenu i na srpskom narodu i na srpskoj državi, i pošto se njih plaše, onda njima izlaze u susret za razne stvari, zakoni se menjaju onako kako traži anglosaksonska obaveštajna zajednica, nema tu nikakve potrebe za narod i državu, a suština problema je da jednostavno političari bivaju ucenjeni od strane tog zapadnog
establishmenta da moraju da izvršavaju njihove direktive, dok od strane Ruske federacije se jednostavno tako nešto ne radi. Dakle, Zapad ovde upodobljava teren potrebama svojim, svoje obaveštajne zajednice, a Ruska federacija mirno čeka završetak izborne procedure, pa se onda svakom vlastodršcu u Srbiji isto obraća, bio to Tadić, Nikolić, Vučić. Dakle, uvek je isti odnos prema svima koji su na vlasti u Republici Srbiji, smatraju za narodne predstavnike, iako obaveštajna zajednica Ruske federacije dobro zna načine na koji se dolazi na vlast u Srbiji, jednostavno ne žele da primenjuju nikakve druge metode koje inače primenjuju u nekim drugim zemljama, ali u bratskoj i prijateljskoj zemlji to se ne radi, tu su mnogo korektniji i pošteniji od strane nego što je zapadna obaveštajna zajednica. Sad, da vidimo šta u budućnosti nas može da čeka. Vi znate da su razne agende u toku i da je sada priča o svemu tome šta nas čeka u budućnosti malo izmenjena, zato što imamo informacije upravo sa te istočne strane, sa ruske strane. Znate da je pokušana nekakva fama oko majmunskih boginja, pa je ruski sanitetski general Kirilov održao konferenciju za štampu da preseče tu famu, gde je objasnio da je to jedan vid, jedan rod velikih boginja koji je laboratorijski napravljen u 4 biohemijski laboratorije u Nigeriji i pušten u tu populaciju. I da se iz Afrike, sa afričkog kontinenta, dalje širi bez neke ozbiljne kontrole na Evropu, Aziju i druge kontinente, ali da je reč o biološkom oružju koje je napravljeno u te 4 biohemijske laboratorije i za to da pregrš dokaza. Posle te konferencije za štampu malo je ustuknula kampanja o majmunskim boginjama, a mi na osnovu izveštaja iz Ruske federacije očekujemo sledeće. Leopardski boginj. Dakle, stalno se nešto pravi i izmišlja u tom zapadnom svetu, pogotovo kada je u pitanju taj bioterorizam. I mi smo nekada u vreme bivše Jugoslavije imali jedan sjajan predmet, zvao se odbrana i zaštita, gde smo sve to morali da učimo. Ja sam recimo na fakultetu imao 10 iz 100 predmeta, pa odatle nešto i znam. O ovome ne nešto, nego dosta znam, jer u drugim državama i u sadašnjoj našoj državi to se više nekako da se zaboravi, kogod je sa nerazumevanjem pristupao učenju tog predmeta i koje lekarske struke, pa ga je posebno imao jedna lekcija koju svako ko se iole ozbiljno bavi zdravstvenom strukom mora da zna. I u budućnosti mi ipak moramo da se osnovimo onom izvoru informacija koji je tačan. Mi sa Zapada uopšte nemamo ovakve informacije kao što dobijemo od Ruske federacije. A na kraju ispadne da su sve te informacije tačne, a da su nam od zapadne strane prikrivane. Pa kome ćete se u budućnosti krenuti? Dakle, si jasno što se toga tiče. Zapadnim establishmentima za te stvari ništa ne treba da se veruje. Dakle, oni su se već pokazali tokom pandemije H1N1, koji su proglasili pre 10 godina, pa preko ove SARS-CoV-2, da je njihova uloga apsolutno sarađujuća sa onima koji su tu pandemiju veštačkim putem izazvali. I sa njima više ne treba imati nikakav kontakt. Vi se sećate da sam ja nekoliko puta pomenuo ovu konferenciju za štampu ruskog vojnog saniteta kao izvor informacije koji je nama neophodan da bi se građani okrenuli ka pre svega zaštiti svoga zdravlja na pravi način. I ako vi ustanovite da je jedna strana bila u pravu, onda njihove mere i treba da preuzmete. Dakle, u ovom slučaju rešenje se nameće samo. To je jednostavno okretanje prema tom Euroazijskom savezu, zemljama BRICS-a, ODKB, vojnoj zajednici. Dakle, ne samo da je reč o onome što je za nas i naše interese kao narod i državu bolje, nego je reč o jednom jačem vojnom savezu, većoj ekonomskoj zajednici, mnogoljudnijoj zajednici država koje su mnogoljudnije u odnosu na ovu evropsku, gde zaista bi Republika Srbija i Beograd kao najzapadniji centar te Euroazijskog saveza imao posebne privilegije. Dakle, to je onaj deo koji mi ne čujemo od našeg državnog vrha. Dakle, tu i dokazujem da nema reč o tome, da nije reč o tome da se sedi na dve stolice, nego samo isključivo na zapadnoj stolici, jer vi ako sedite na dve stolice, otvoreno narodu
morate da ispričate jednu i drugu mogućnost. Mi ovde samo slušamo podalaštine koje se navodno nude iz Evropske unije, od kojih nema ništa, to su sve prazne priče, a nikako ne čujemo o pogodnostima koje bismo imali kada bismo, na primjer, bili deo Euroazijske saveza i ODKB vojne zajedne. Upravo tako, Alek. Čini se da naša vlast nije dovoljno objasnila građanima Republike Srbije koji su benefiti nekih ulaska u neke druge organizacije kao što je Evroazijska unija, Vojni savez ODKB, zašto se samo priča o NATO-u i o Evropskoj uniji i o prednostima tog saveza sa njima, članstva u Evropskoj uniji, nikad se ne govori o tome koje su alternative i koje su prednosti ulaska u druge organizacije. Građani su ti koji odlučuju o tome. Dakle, Republika Srbija i suverenitet pripada građanima, biračkom telu, dakle svima nama koji bismo trebali da odlučujemo u našoj sudbini. Zašto neko u naše ime odlučuje i povlači poteze koje mi na kraju krajeva dugoročno moramo da trpimo, i ne samo mi, već i generacije posle svih nas. Još jednom se zahvaljujem gospodinu Aleku Račiću i svima vama na praćenju. Ovo je bila emisija Horizont događaja, Srpska priča, i dalje sa vama. U narednim emisijama pričat ćemo o značajnim temama. Hvala na pažnji i prijatno.